građani, ne građani. Pa ne treba biti grub prema životinjama. Odite, odite, komedine, odite. Idite, dođavola, vi i vaše životinje. Ja vas nisam oterao, dođavola. Ali ćete sigurno tamo otići. Životinje ne treba mučiti. A naročito treba biti ljubazan sa crnim mačorom. Da vas poveze, građanine. Sigurno daleko idete. Sad ovaja ulica. Nije istina da na Jalti uvek sija su. Eto sad, na primjer, pada kiš. Kako? Da, da, i to čitav pljusak. Vi ćete da nas sigurno na zemsi, Oskare Daniloviću. Gde sam? Kako gde ste? Pa na Jalti, čoveče. Građine, šta je ovo? Čikovinski. Legitimaciju. Ovaj, gde vam je odelo? U Moskvi. Nemoj da se šegačiš. Ovo da prolaze strani brodovi. Zovem se Oskar Danilović. Književnik sam. Sekretar Saveza proletarskih pisaca. Pre nekoliko trenutaka sam u Moskvi ušao u jedan taksi. Zima mi je. Imate li vi brata blizanca? Ništa ja ne znam. Pošte sam. Maksudove, jesi li video Oskara Danilovića? Jesam. Počet ćemo bez njega. Već duže vremena ponašanje jednog našeg člana u oštroj suprotnosti sa statutom našeg saveza. Umetnosti u službi širokih narodnih masa. A on oživljava religiozne mitove. Pa nismo više u srednjem veku, drugovi. Drug Rimski je odlično govorio. Ja se potpuno slažem s njim. Molim za pomoć, stop. Potvrdite moj identitet, stop. Policija na Jalti me drži u pritvoru kao stranog špijuna. Oskar Danilović. Nikolaj, jesi li siguran da si jutros video Oskara Danilovića? Naravno. Slao me na Jaltu. Drugovi! Nisi ti sada na redu, Nikolaj. Drugi su se javili za reč pre tebe. Drugovi, pre ovog plenuma imao sam sastanak u upravi. A jutros je kod mene bio drug Oskar Danilović. Iako ga uopšte nisam zvao. Nikolaj! Ti si poludeo. Izvini me, Berlioze. Ja znam da ti činim nažao, ali... hteli su da me kupe, a ja to ne volim. Hoću da kažem i ovo. Ne treba prepričavati tuđe misli. Moramo pisati o nepoznatim stvarima. Otkrivati istinu. Ja ne mogu da pišem drugčije. Sloboda mišljenja neophodna je svakom slobodnom čovjeku. Svima nama, drugovi. Vi radite kako hoćete. Ali ja verujem u sve ono što sam napisao. I neću ništa da povlačim. Ja sigurno ne pišem ni zbog slave, ni zbog para. Nego pišem... zbog toga da bih nešto rekao. Vi, drugovi, možete i da osudite moje reči. E, pusti move! A šta će se okretati? Zemlja, budalo. Reč ima dramaturg Bobov. Ja sve znam o njemu. Zar smo se mi skupili ovde da nam on drži pridiku?
pročito svoje ime na plakatama i već misli da je Tolstoj. Vratite se vi vašoj metresi. Hvala, druže Bogov. Reč ima kritičar Lavrović. Oštro osuđujem. Ja i ne dam je nikom. Pogledajte, umetnik. I ja sam pisac. I zašto on može da piše sve, a ja tešće linije? Ne kažem, linije se treba držati. Ali dosta je sa privilegijama. Nekom sve, a nekom ništa. Ja u Deljevoj garsonjeri, a on dve sobe, ima čak i kupatilo. Drugovi, Bobov je pijan. Zar ovde nema nikog da mu oduzme reč? Pa on više i ne može da govori. Ja ga ništa ne razumem. Maestro je jedan od naših najvećih književnika. Sedi. Sedi, budalo, sedi. Bez obzira na suviše emotivno reagovanje druga Bobova, prigovori na maestrovo delo su tačni. Predlažem da osnovimo komisiju koja će ispitati slučaj druga Maksudova. Današnje novine objavile su kritike mog Pontija Pilata. Da, pa? A komad uopšte nije prikazan. Kakve veze ja imam sa novinarima? Ja sam samo direktor pozorišta. Ali bez vaše dozvole oni ga nikad ne bi videli. Pa i nisu ga videli. U svakom slučaju ne u mom pozorištu. A koliko ja znam, nikad ga neće ni videti. To je znači bila odluka komisije. Uništiti moje delo pre nego što je prikazano.
a kritičari su pristali da učestvuju u ovoj farsi. Bravo. Obratite se kritičarima. Eno vam Galavrović. Ne vjeru ja tebe tvojim slivom. Jesi li ti Lavrović? Čitao sam tvoju kritiku o Pontiju Pilatu. Da li si video to delo? Zar je potrebno vidjeti neke stvari da bi ih čovjek osudio? Mi smo inženjeri duša. Mi moramo da vodimo računa o narodnim masama. A ti si Latunski, ja? Stvarno toliko loš? Nije loš, pa onda? Ništa, samo to da si gori od ostalih.